Evo već je kraj godine, decembar, kada Centar socijalni rad negde želi da vidi šta je to što je do sada uradio i šta je ono na što treba dalje da obrati pažnju. Kao institucija koja se odgovorno bavi socijalnom politikom, ja moram da kažem da je socijalna politika koja je vođena u ovom gradu do sada, do ovog momenta, bila veoma odgovorna. Pre svega prema deci, kojim se bavi i Centar za socijalni rad, znači problemima dece, i prema korisnicima koji imaju potrebu za zdravstvenom zaštitom i takođe i prema ljudima koji su u stanju socijalne potrebe i koji ne mogu sami da izađu iz tog stana, već moraju uz pomoć institucija koja se bave ovom problematikom, to je u ovom slučaju Centar za socijalni rad. Ako kažem da je u ovoj godini za potrebe zdravstvenog zbrinjavanja naših korisnika koji su imali potrebe lečenja van grada, odlazak znači na skupe preglede i tako dalje, izdvojeno preko 1.100.000 samo do oktobra meseca, to znači da ovaj grad do sada je prepoznao da mora da svojim sredstvima, znači pomogne, naravno preko Centra za socijalni rad, putem jednokratnih novčanih pomoći, koje su regulisane odlukom o dodatnim pravima, da pomogne ugroženom stanovništvu. Što se tiče zaštite dece, takođe se puno radi, puno se radilo i do sada, a ako vas podsjetim samo da je lokalni plan akcije za decu, Pirot bio znači prvi grad koji je sprovodio lokalni plan akcije za decu, to govori o tome koliko ovaj grad odgovorno brine i o najmlađoj kategoriji. Sve mere koje se preduzimaju i sprovode i na zaštiti dece bez roditeljskog staranja, tu je pre svega znači i pomoć grada u vreme najradosnijeg praznika gde je eto na neku inicijativu i nas i centra i dečije zaštite izdvojio sredstva, grad izdvaja određena sredstva koja nisu ni malo mala, to oko 500.000, znači za pomoć deci pod starateljstvom, onda moramo da kažemo da svi mi koji se bavimo socijalnom zaštitom, koji se odgovorno bavimo socijalnom politikom, da odgovorno brinemo i o našoj deci. Ovo je neophodno. Deca su naša budućnost i moramo tako da se ponašamo prema njima. Potpuno je neodgovorno kada imate situaciju da treba da se dodeli određena pomoć deci, da neko ko pretenduje, u to pre svega mislim na doktora Žarka Todorovića i na uopšte listu Pirot protiv nasilja, da pretenduju na ozbiljne političke funkcije, a da nisu saglasni da se pomoć pruži deci i na taj način i plus na društvenim mrežama se pojavljuju snimci gde oni, verovatno im interesantno, pa se klackaju na ljuljaškama koje su namenjene deci, na taj način se rugaju ne samo deci, nego se rugaju i nama odraslima koji stvarno želimo ozbiljno i na jedan odgovoran način da pomognemo deci. Sve što su izdvajanja, a vidite da nisu uopšte mala, koje izdvaja grad, su za našu budućnost, za našu decu. I to je jako bitno da naglasimo. I tu prosto ne smemo da se delimo. Tu moramo da budemo jedinstveni. Jer ono što stavimo sada, sačekat će nas u budućnosti. Svi naši izveštaji koji sada pravimo na kraju godine su do sada uvek jednoglasno prihvatani i moram da podsjetim da ljude koji misle da možda se neodgovorno odnosimo prema novcu, da je informacija o radu centra za socijalni rad na sajtu i da i budu kandidat za gradonačelnika ili šta je već, nastavnik, ne znam, ili ne znam kako, vozač kamiona, Darko Božić može slobodno da pogleda informator, takođe može da pogleda izveštaj o radu centra koji svake godine znači se i pravi za, odnosno usvajaju ga na skupštini, a takođe i izveštaj koji ide prema ministarstvu. Nešto čime je Centar za socijalni rad ponosan jeste to da smo mi u vrhu centara
koje su sproveli tokom ove godine digitalizaciju i koje su, kažem, sve ove programe, pre svega i finansijski program koji koristi Centar socijalni rad, digitalizovan i da svakog momenta oni koji izdvajaju određena sredstva mogu i da vide gde se ta sredstva kreću, kome su namenjena i da li su otišla u prave ruke. Naravno, kada je društvo u problemu, uvek je nekako malo sredstava, ali zato smo tu da u daljem nekom periodu kreiramo odgovorne politike, da kreiramo odgovornu socijalnu politiku i da se ozbiljno bavimo i decom i odraslima i starima. Podsjetila bih vas samo da je Pirot prvi grad odakle je počela kampanja Budi human, budi hranitelj. To je jedna humana kampanja koja želi da motiviše hranitelje da se bave ovim humanim pozivom, koji u stvari jeste usluga koja će pomoći da Centar za socijalni rad može i ima mogućnosti da zbrine decu o kojoj ne mogu roditelji iz nekog razloga da brinu. To su deca bez roditeljskog staranja, deca koja se nalaze pod starateljstvom ili deca koja, znači, kažem, iz nekog razloga su ostali bez adekvatne roditeljske brige. I to je prava humanost. Kada govorimo o humanosti, ne mogu a da ne pomenem jednu drugu stranu humanosti. Glas Pirota kao neko ko predstavlja sebe humanitarnom organizacijom, više puta smo apelovali javno, čak i vi ste svedoci, znači da, jer to je i obaveza Centra za socijalni rad, to je i obaveza svih nas koji se odgovorno bavimo socijalnom politikom, da humanitarna organizacija i novine nemaju pravo ulaska i snimanja i objavljivanja snimaka kod ljudi koji su u stanju socijalne potrebe i koji su na određeni način, znači, ugroženi, da li zdravstveno, da li materijalno, da li socijalno. Ovo se kosi, znači, sa zakonom, sa mnogim zakonima, da ne pominjem sada zakone koji su, ali imali smo situaciju više puta i više puta je prijavljivano da glas Pirota, kao neko ko se izde za humanitarnu organizaciju, uđe kod određenih korisnika, pravi snimke i ne znamo šta već tamo može da radi ili da se desi, to ovlašćenje ima samo državni organ. Državni organ i Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad jedini ima ingerencije, ima javna ovlašćenja da može, znači, da uđe u porodicu koja je deprivirana, koja ima određene potrebe i koja te potrebe da dalje treba da zadovolji na neki način. Ne može se putem novina, ne može se putem humanitarne organizacije Glas Pirota da se rešavaju problemi. To je veoma neozbiljno. Čak je i zakonski kažnjen. Takođe, transparentnost rada centra je dostupna svakom pojedincu. Iz tog razloga i držimo konferencije za štampu, iz tog razloga i veoma često govorimo o tome šta su naše nadležnosti. Ali gde je humanost i transparentnost Glasa Pirota i Darka Božića, koji jednostavno nije javnosti objasnio gde ide novac koji je skupljen u kutijama koje verovatno smo i mi na početku ostavljali, novac za lečenje određenih kategorija ljudi. Kako taj novac deli? Na osnovu čega? Na osnovu komisije? Neka jednostavno objasni, niko ih ne proziva da možda i ovako ili onako, niko ne sumnja, ali s obzirom da nisu dostupni izveštaji humanitarne organizacije Glas Pirota, počinje da se sumnja u dobru nameru ove organizacije i da prosto tu nema humanosti i da se to malo drugačije zove. I kada govorimo o aktivnostima Centra za socijalni rad, još jedna u nizu aktivnosti jeste i posebna, kažem, borba ne samo u 16 dana aktivizmu u borbi protiv nasilja, već je tu, znači, i veoma važna ova kampanja koju
centra za socijalni rad i svi profesionalci koji se bave ovom problematikom, koji su učili o ovom problemu, koji su se školovali, znači i znaju kako i gde i na koji način treba da nastupaju, koji znaju znači da podele savete, a to je ujedno još jedna od uloga centara za socijalni rad i profesionalca koji se bave ovom problematikom, to je savetodavni rad. Mi smo u ovoj kampanji prosto usmereni sada na to da svima se skrene pažnja, da se ljudima skrene pažnja da znaju kako koriste društvene mreže. Nedopustivo je da neko ko želi da se bavi politikom i to nalazi se na listi Glas Pirot protiv nasilja, nedopustivo je da na svojim društvenim mrežama koristi rečnik koji dalje izaziva i širi nasilje, gde je rečnik koji, gde se upotrebljavaju neprimerene reči, gde se žene veoma ružno etiketiraju, gde se, jer su to nečije majke takođe, gde se žene koje su možda na javnim funkcijama izlažu najgorim uvredama i to jednostavno moramo da se svi mi borimo protiv toga i moramo svi mi da budemo ujedinjeni, da ne dozvolimo da društvene mreže seju zlo, nasilje koje će možda imati i fatalne ishode. Nažalost, imali smo jednu veoma neprijatnu situaciju u gradu koja je tragično završila. I umjesto svi da se ujedinimo u osudi tog čina i da nalazimo gde smo pogrešili, da li je neka institucija pogrešila ili nije, a nije pogrešila ni jedna institucija kako stoje izveštaj koje smo slali nakon toga, koji su, znači, gde nije bilo propusta u radu, bar nije bilo propusta u radu Centra za socijalni rad, vi ste imali organizaciju drugog nasilnog čina, to je protest neki, koji nije imao za cilj da nađe određene rešenja u borbi protiv nasilja, da ponudi određene rešenja u borbi protiv nasilja, već je imao za cilj verovatno da kritikuje, omalovažava i stvara novo nasilje. Centru za socijalni rad i uopšte svim profesionalcima koji se odgovorno bave socijalnom politikom, a socijalna politika je upravo ta da ukaže na štetne efekte pojedinca, u ovom slučaju ovde je, radi se o grupaciji Pirot protiv nasilja i naročito humanitarne organizacije, kako se zovu Glas Pirota, da se ukaže da prosto postoje načini borbe protiv nasilja, postoje legitimni načini borbe protiv nasilja. I da svi mi koji se profesionalno bavimo ovim problemom, treba jednostavno da težimo ka nultoj toleranciji na nasilje. A to znači da imamo pozitivne primere, da negde govorimo o pozitivnim primerima, da naš rečnik na društvenim mrežama nije ispunjen mržnjom, da nije ispunjen kritizerstvom, da nije ispunjen nekim pitanjima koja mogu da se dobiju odgovori. Pazite, svako ko odgovorno radi, a ja i dalje nakon 30 godina bavljenja socijalnom politikom naglašavam, odgovorno tvrdim da svaki dokumenat koji se nalazi u Centru za socijalni rad, a koji naravno podleže određenim zakonima, je dostupan, a sve ono što može, neko traži neka pitanja, neka ih traži, neka traži odgovore ovde, a ne javno i od ljudi koji nisu, znači, se bavili ovom problematikom, niti će ikada imati motiva da se bave ovom teškom pričom. Da li je teško da se
svima nama, svi smo mi dugogodišnji radnici koji se bavimo, kažem, socijalnom zaštitom, jeste, da li nam je to profesija, jeste i to, i smatram da smo mi na jednom ozbiljnom zadatku i dalje i da ćemo i dalje se baviti, znači, ozbiljnom socijalnom politikom u ovom gradu i da nećemo stati, neće nas, znači, demoralisati ni jezik mržnje, ni napadi, ni uvredljive reči koje se upućuju ka našoj deci, jer mislim da govorimo ono zašto smo iza čega stojimo, iza čega odgovorno tvrdimo jer smo odgovorni ljudi, a svako ko misli drugačije, neka ponudi svoje programe, neka ponudi ono što misli da je za boljitak pojedinca ili celokupnog društva, evo da možemo da razgovaramo ovde, za ovim stolom, a ne preko društvenih mreža, niti uopšte, samo u vreme predizborne kampanje.